koncipirane, šta je znam, žanrovski je to dosta šaroliko. Ima tu trilera, krimi, neki zaplet, komedija zabune, ali ja bi možda to kao akcijnu komediju definisao, ako mora neko što se definiše. Šta je znam, podstaknuto pre svega tim fenomenom umetničke sujete, konkretno ovde autorske sujete i ega, koji čini mi se nije dovoljno tretirano u našoj književnosti, kom je to da je bilo deo mi je blisko, znači nešto sa čime sam imao dosta dodira, a opet nešto što čime se nismo mi u srpskoj književnosti previše bavili. Ja mislim da nije stvarnost, ali je nešto što strašno podsjeća na stvarnost. Mislim, kako god deluje nešto nerealno i previše, možda, previše jako i izraženo, ono je zapravo dosta realno i stvarno. A film je tu tako kao nešto što su uvek povezali, delo je film zbudljiv, možda ne znam šta je to. Uvijek sa filmom, ja imam dosta referencije u tekstu na temu filma, a možda je to, da, ali eto, to bi